sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Dve osobe povređene su jutros u 4 sati 30 minuta u požaru koji je izbio u ulici Radoja Dakića broj 42 u Zemunu. Požar je izbio u prizemlju stambene zgrade, a povređeni bračni par zbog zadobijenih opekotina prevezen je na odeljenje reanimacije urgentnog centra, a prenosi RTS. Žena starosti 70 godina zadobila je povrede velike površine i u teškom je stanju, dok je muškarac pretrpeo lakše povrede.